Τον. Είτε. Κάμερα. Είτε. Σερδά τσινόβαση. Κλάπα. Γιος ήταν. Είτε μα μόνοι μου. Συναρίμπα. Συναρίμπα με τρεσεφάτη. Τρεμπαβέστο να σε να με στη μάμκατα. Να σε στάβια δίτσα τα βοβοδά. Παμύρνο, μόουτσις, νέτησες. Α του κουπλίφκατα και προπανίτια. Sumnjivo lice je jako, jako vezano za vaš život. Vi, nažalost, ne znate koliko puta ste igrali Erotija. Mnogo puta. Ali taj tekst, ja mislim da vas u ponoć probudimo. Da, da. Znam ja celo Sumnjivo lice na pamet. Imate ga pod kožom. Da me probudite u ponoć, ja ću vam ga kazati na pamet. Nijedan drugi komad toliko ne volite? Volim. Imam ja dosta uloga, možda... I bolji kod Jerotije, ali je to nekako, on je taj, on komanduje svima, sve likove koje sam ja igrao, to je, nekako delim njega i volim ga. Iz legova jadica ta, a na jadica ta visi krupa, grupa. Minatiti izbori mi se izvleće, ama sega nema. Ja zatvoram cela okolija, pa vreše to, pa sej. Fiki, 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 što je čisto ti pomine dole, a što je somnitelno, ti ostane gore i podripnuva kako ripče vreža. Zašto je vaš Jerotije toliko pun snage, toliko pun istine, života? Pa ja sam... Jerotije Pantića, sreskog načelnika, igrao i ranije u bivšoj Jugoslaviji. I svi smo ga igrali onako jednog smešnog čovečuljka koji zasmejava. Posle oslobođenja ja sam ponovo seo da radim na ulogu sa Ćostarovim. Ali sad moramo odmah reći da je prvi puta tada bilo na makedonskom, na makedonskom jeziku. Dakle, na vlastitom jeziku. I onda sam ja i Ćostarov pomislili da li su bili sreski načelnici smešni. Nisu. I onda smo komad radili tako da situacija bude smešna u kojoj se oni nalaze, a to su bili krvoloci koji su zlostavljali naš narod, naših starijih, još pamte, koji su mnoga majke rasplakele i u crno zabili. Onda sam došao na ideju, pa takav je bio moj sreski načelnik u Velesu. Ja sam još kao dete nosio njegov beleg, njegovog krbača. Jednom je banda svirala u Velesu i mene radozno dete, ja, i hoću da vidim. A bio mi je interesantan onaj što udara u činelima, onaj. I ja kako se zagledao, a njemu sam bio smetao koje se pa noši nekrobače. I tako sam ja, eto, dugo nosio bele kod njega. Bio je strašan. Kad je išao čaršijom, sa grbačem. Korbačem, jel? Korbačem, grbač, kažemo mi. Čaršilije, dućanđije su bežali, zatvarali dućane, samo da ih načelnik ne vidi. A on ide, pa stane pred radnjom poslastičarnice Palašev. A on jadan seče neka drva, kupio za grejanje, pa kaže... Je li panče?
Na koliko reza režeš ti ova drva? Na tri, gospodine načelniče, na tri. Za mene na četiri. Ajde zdravo. To je značilo, panče mora da mu odnese na četiri reza 2 metra drva, inače poješe ga pomarčina. Pa opet krene dalje i vidi mešovita radnja, kopam dan. Je li kopam dan? Ma dođeše li one ribe, sarage, bogati? Ne se bre, gospodine načelniš. Uf, to su tako dobre ribe. Ajde zdravo. Kopam da je odmah se ona voz za Skoplje da donese ribe, inače zlo i naopako. A ja samo izbiram. Ajde prvo ti. Ti. Gulapče moje. Če go stegnam za vrat, a to i ček mek nekako jare. Meja! Ti li si somnitelnoto lice, a? Ja sam gospodin kapetanik. Pa vrgu na telegraf. Dok gospodin ministar od navnatrešnite raboti Belgrad. Bo moji terace se navodja vaše to somnitelno lice, a bo vaše terace moja ta grupa. Molam za brza razmena. E tako me rotijani, kako? Drinistog ožujka 1907. Glumac i režiser Petre Prličko rodio se u Velesu. Da. Otac je bio restaurater na željezničkoj stanici. Da. Zvao se? Aleksa Prličko. Aleksa Prličko, a majka? Majka Rosa. Tu su vaše uspomene povezane da, sa ovim mjestašcem. Tu je i moje detinjstvo do odlaska kao putujući glumac. Spomenuli ste kojnik. Šta je kojnik? Kojnik je moja mahala. To je legendarni kojnik. Kaldarmom kojničkog su prošli sve vojske za vreme one balkanske vetrometine. Marširali su i zveckali oružjem. Prošli su Nemci pevajući Einstike Bruste, Einstike Brale. Zatim su došli vojske Garibaldinija, pevali su kao deca, slušali smo ih. Karapjondina, Kapričoza, Garibaldina, trulala. Onda su došli mladoturci i pevali su Ileri, Ileri, Orš Ileri. Kakve sve vojske nisu prošli, izveckali oružjem, onom kaldarmom ispred moje kuće. Na kraju smo doživeli da onom istom kaldarmom prođu partizani pevajući vo borba makedonski narod. Eto, mi smo tu 1984. na jednom brdu iznad Titovog Velesa, kako se zove sada to mjesto, a tu je i spomen kosturnica. Spomen kosturnica poginulim partizanima, ima ih oko 350. To je taj legendarni kojnik, a ovo je kuća moga oca, Alekse Prlička. Bio je dobar otac, dobar domaćin, ali bolno je malo da popije. I od kako ga je lekar pregledao, došao je kod moje mame tu u ovoj kući i kaže ovako: Roso, ode batal, nego decu imaš, da ne budu pusta siročac. Govori mu da se otrgne tog pijanstva. I majka je napisala neki scenariju, a mi smo bili deca glumci. I onda bilo vas je troje? Da, troje dece. Brat, imao sestra, sam brat, a vi ste bili srednji? Ja sam srednji bio. I onda smo probali jednom, sve je išlo dobro, i evo ti Alekse Prlička, pijan, dolazi, mi ga zagrlimo i počnemo da plačemo.
A onda mati je govorila, alo bre, alo bre, ostavi se pića, ostaće ti deca siročat. A otac je prosuzio i kaže, Roso, od sutra kap usta ne neće. A majka je bila toliko zadovoljna, a ja sam tada dobio 100 para. Od majke? To je od majke. I to mi je bio prvi honorar koga sam dobio kao glumac. Moramo objasniti ovo što pijete. To je? To je moje vino. Ali to je gemišt, kako vi kažete. Gemišt. Pola vode. To tako, pola vode. Pola... Gemišt je sa vodom, a špricer je sa sodom. A šta znači moje vino? Sami radite? Jeste. Ja imam dole 3 bureta koje punim svake godine. Ja ne pijem drugo vino osim moje. Isto tako i pečem svoju rakiju, ja pijem svoju rakiju. Ja znam šta pijem. Dobro je to znati, ne? Da, da. 1923. dakle sa 16 godina, otišli ste sa prvom putujućom kazališnom družinom koja je došla u Veles. Da. Ja sam prvo bio rekviziter toga pozorišta, pa igrao male uloge i tako dospeo da igram velike uloge, pa sam onda menjao ta putujuća pozorišta i tako sam došao ohrabljen od publike, imao sam uspeha kao komičar i rešio sam da osnujem svoje pozorište. Ono se je zvalo Povlašćeno Vardarsko pozorište Bohem. Glumac je u to vreme znao po 3 dana da ne pojede nešto. Ako nije bilo dobre predstave, da, nije bilo publike. A bio gord jer je glumac. On nije pojao ništa, ulazi u kafanu sa čačkalicom u zubima, kao da je onog momenta ustao sa bogate trpeze. On igra na sceni bankara Vilbruna u parijskoj sirotinji, baca pare, deli milostinje, a posle predstave moli kafeđu da mu da večeru na Veresiju. To je to, to je ta. To su ti putujući glumci bili. Imao sam u trupi jednoga Marka Danitija, to je bio Jevrejin, 2 braća Jevrej. Ali ovaj Marko je bio maher da stvori publiku. Onda je on otišao u Strumicu i onda noću po tretuarima napisao crvenim slovima, pst, dolazi sumnjivo lice. Izvrsno. Onda sutradan Brkajlija, žandarmerijski narednik, ide u kancelariju i vidi, pst, dolazi sumnjivo lice. Onda alarmira u načelstvu i celo načelstvo na štrek, čekaju sumnjivo lice. I ja dolazim kao upravnik, dobar dan, ja sam jedan od sumnjivih, a ti si ptico. Molim vas, to je sumnjivo lice od Branislava Nušića, moramo mi to da vidimo. Pa možete, izvolite, počasne karte večeras doći. Ne, ne, ovde u dvorištu, inače nema dozvole. Tako smo mi morali... Jednu predstavu više igrati. I jeste, buriće na vrata, čepenke, napravili improviziranu scenu i došlo je on sa celim ansamblom i ja sam počeo. I kad je došla ona, sina riba, on je poznao sebe i viknuo, komedijanti, marš iz grada. I tako smo mi napustili Strumicu peške za Berov. I znači tamo Strumica tada nije vidjela to sumnjivo lice. Da, nije. Ali nije, propaganda nije. Je bila suvremena, ne? Da, da. To se to dolazi sumnjivo lice. Jednom je cijela vaša grupa bila uhapšena. Kada sam sa trupom stigao u Tetovo, napredni ljudi Tetova nabavili su tekst Vojdana Černodrinskog i finansirali su predstavu da bi ja dao to delo na makedonski jezik. Sve je bilo gotovo i bila je premijera. Na premijeri, kad Cveta Makedonka kaže Osman Begu, udri kuće jedno, ja sam Makedonka, učena na muke i stradanje. Publika je počela da skandira, da viče, tako je, i odjednom se tu stvorio žandarski, jedan kordon žandara sa policijskim pisarom, rastarali publiku, a nas glumce su onako, kako smo bili obučeni, našminkani, odveli
u čast, odnosno u... Evo, aha. Odveli su vas u zatvor, to je u vaša... U policiju, vaša, da, to je moja Hanuma. Nada. A zašto da kažete Hanuma? Tako zovem. Ali ovaj, vidim da je ona donela opet vaš obavezni špricer. Da, to meni ona nosi te špricere moga vina, koga ja sam pravim. Vi ste šaptač u kazalištu, još da. Ste aktivni, ali Petre kaže da vi zapravo i kod kuće vodite neki svoj privatni rat. Zbog čega? Da vam objasnim. Ona je šaptač u pozorištu, da? Ali kad su uz Joguni naljuti, onda neće da mi suplira na to tragedija. Znači, u kazalištu vodite rat, a kod kuće ne? Ne, kod kuće mirno sve, ali tamo ona ima šanse da se meni da. Osveti i tako. Ali ja doskočim njoj, jer ja uvek naučim tekst. Ja uvek izađem sa naučenim tekstom, i onda za vas tako da ona posla. Nema šansa ni tamo sa mnom da ratuje. Aha, to sam ja htio pitati. Recite, a kad Petre uči ulogu kod kuće, šta onda traži? Kompletan mir? Da. Jel? Da. Onda se vi morate zatvoriti posebno? Ne. Ona meni pomaže. Ispitujete ga? I kući mi pomaže, i kući mi suplira. On se zatvori i uči? Ne. Nego? Nikad se ne zatvori. On ima strašnu koncentraciju i može da se koncentriše i nikomu ne smeta. Koji da dođe, njemu niko ne smeta. I nije nervozan, ja sam vidio jutros pred snimanje, on se šetao po vrtu, koncentrirao se. Ne, nije. Evo kako ja učim tekst. On se usami i tako. Ja snimim tekst onaj koji treba da naučim. Sebi na kasetofon. I onda ja vezujem paradajz i govorim Henrika VIII. A, to je u redu. Za vreme bivše Jugoslavije, u onim nenarodnim režimima, pokraj mog pozorišta Boemi krstarili su i druge trupe svuda po Jugoslaviji, pozorište Rajčevića, pozorište Roberta Matijevića iz Hrvatske, Joksimovića i tako. Ali pokraj ovih putujućih pozorišta postojali su i druga humoristična pozorišta, grotesni teatri. To su jedan se zvao, to su od onih izbeglica Rusa koji su došli kod nas, a bilo među njima i glumaca, pa su napravili takva pozorišta. Jedno se zvalo Bibabo, drugo se zvalo Karuseli, a treća se zvalo Sanssouci. To je vodila neka Madame de Corfu. Francuskinja. Francuskinja, verovatno, po imenu. I kako je ona došla u našu zemlju, tko to zna? Pa to je isto tako došla ona. Aha, da, dobro. I kad smo kod Sanssoucija, tu smo bili članovi pokraj drugih Rusa koji su bili. Bili smo i Jas i Kutijar. Igrali smo u tim groteskama, on je onda dobro pevao, a ja sam pevao. Čak što više, pevali smo i raporte. Ja se sećam jednog raporta toga dana, te sezone, bila je jaka zima u Skoplju. Grip je vladao, kosio, a mi smo uveče, ja i Kutijaro, pevali Gripa vlada i ne špara što umire svet, od gripa su crknuli tri lava cirkuski. Čim čam, čini čam, to je tako bilo. Sve što je bilo u Skoplju tako aktuelno, sve što treba žigosati, mi smo uveče to pevali. Zvala se to Medved kafana, to je podrum bio Medved, to je onda gde je zadruga oficirska opet u Skoplju, postoji još uvijek ta zgrada, ne znam šta je dole, verovatno neki disko sada. I ko je sastavljao tekstove, ko zna? Sami smo pisali tekstove. Znači, bili ste stihokleksi, ja što mi kažemo. Ja sam za vreme bivše Jugoslavije pisao tekst, raport. Naprimer, kod kasapa skupo meso, kod pekara crno testo, mera im je stalno manja, a figura nama tanja.
trgovci se bune, kriza, trebala bi njima viza. Ako igde ima drpa, kod njih skupa svaka krpa. Pa onda sam za vladu pevao, koje je bilo vrlo opasno tada. Oni gore baš ne stoje, stalno mere, nešto kroje, ali kroje uvek tako, ili dugačko, ili kratko. Tako, raporte smo mi, te raport o mesnim prilikama. Znate šta? Mi smo igrali zvonara Bogorodične crkve. Ja sam igrao Kvazimoda. Ali posle predstave, publika nije htela ići iz salona. Ona je sedela i pljeskala, Perica, Perica, Perica. Perica je morao pokraj Viktora Iga teksta da peva raporte o mesnim prilikama, ono što se desilo preko dana. To je i punilo kuće, tako i tako sam ja popularan i s time pravio neki biznis. Večeras se Perica pevati o mesnim prilikama. U jednom starom putujućem kazalištu, koje se kretalo unutar naše domovine, pojavio se jedan glumac koji se zvao Perica Aleksić. Da, to sam ja. A kako je došlo Perica do toga? Perica su me tako zvali iz Milošte. Perica. Aleksić, to je bio moje umetničko ime, jer mi svi glumci tada tako uzimali smo svoje umetničko ime. A ja sam se zvanično vodio Perica Aleksa Prličković. Aha, po tati Aleksa, ne? Po ocu. Po ocu sam se zvao Perica Aleksić i to je bilo moje umetničko ime. Perica je ostao i dalje. Svi me zovu sada Perica, iako imam 76 godina. Neki dan sam sa zetom imao probleme. Deda, nemoj me zvati deda. Nemoj, pa kako da te zovem? Zove me Perica. I tako me zeti dan danas zove Perica. Perica. A ono Prličko, odakle dolazi, to je Prle, znate. Prle znači magarac. Magarac. Tovar, kažu u Dalmaciji. U Dalmaciji kažu tovar, a mi kažemo ono malo magare, Prle. A sasvim maleno. Maleno magare. I onda bilo je ovako, u mahali našoj Kojniku Velesu, trkali su se s magarcima. A moj deda bio siromah, pa nije imao magare, nego je od svoga druga Prle uzjašio i trkao se s njima i ostalo njemu nadimak Prle, Prličko, i taj nadimak i ja vučem s ovom. I tako je ostalo Prličko, tako je ostalo. Ali ste jedno vreme u bivšoj Jugoslaviji bili onda Prličković, ne? Prličković, pa onda za vreme okupacije bio sam Prličko, Prličkov. Sa V, tako je. Onda sam posle oslobođenja presekao to of i ić i ostao sam ono pravo naše makedonsko ime Prličko. Ja sam rođen tačno u ponoć između 19. i 20. veka 1. januara 1900. u 00 časova. Oktobra 17. kad se oglasila aurora, imao sam jeli 17 godina. 3 godine kasnije, kad je održan prvi kongres koja 20. godine, imao sam tačno 20 godina. Kad su štrajkovali šećeraši 22. godine, imao sam isto toliko koliko iste godine kad su uhapsili 33 člana komunističke partije podom neuspelog atentata na kralja Aleksandra. 28. kad su sudili Titu, imao sam 28 godina. 29. kad su počeli da biju Boga u tebe, imao sam tačno 29 godina. Maja 36. kad su me poslali na robiju, imao sam 36 godina. 37. u Španiju, 37. 38. kad je Tito formirao nov centralni komitet, imao sam 38.
a 41. imao sam 41. godinu. Ko je bio momak u doba naše revolucije i ostao živ, taj nema pravo da kaže da se rodio u pogrešno doba. Pa sad, kad bi me neko pitao kada mi je bilo najbolje, ja bi mu odmah rekao, meni je najslađe bilo 41. Za mene nije bilo okupacije. Čim sam položio partizansku zakletvu i dobio karabin, ja sam se oslobodio. A ako neko ne može da kaže da mu je najbolje kad je slobodan, pa to nije nikakav čovjek. 45. kad je čitava zemlja slavila obasjana teško stečenom slobodom i kad smo oružje zamenili krampovima i lopatama, tad sam imao 45 godina. 48. kad smo ponovo bili spremni da se latimo oružja i kad smo rekli jedno odlučno ne, jer o svojoj sudbini uvek rešavamo sami, tad sam imao 48 godina. Jubilarne 50. kada se rodilo naše samoupravljanje, imao sam tačno jubilarnih 50 godina. Kad smo 61. godine bili u centru pažnje čitavog sveta, organizujući prvu konferenciju nesvrstanih zemalja, e tad sam imao tačno 61. godinu. I tako ova zemlja ne da mi da starim. Tera me da mlađujem s njom. Tera me da prkosim godinama. I nema tu zastoja. Kad si se jednom zakleo, onda guraj do kraja i s karabinom i bez njega. Deco moja, kada vas gledam danas ovako, srećan sam i ponosan što nismo uzalud prošli sve ono što smo prošli. Srećan sam i ponosan što sudbina naše zemlje sad je u rukama naše slavne i čelične armije, u rukama svakog od nas ko je gotov da bude deo nje. Sad sam u penziji, živim bolje no ikad, krckam svoju 77. Hvala vam, hvala, hvala. Ovo su zapisi jednog borca. Pod kojim naslovom? To su zlatne godine jednog borca, revolucionera Čika Jakova. To je istiniti zapis ili ste vi napisali ili čuli ne. Negde tu priču? Vidite, ovdje je služio vojsku Žarko Rodić. Radić? Žarko Radić. Radić. To je onaj... Žarko Radić, to je kod nas igrao. Aha. U jednom filmu. A inače glumac koga dobro poznajem, to je mladi i gledam ga, stalno je zauzet u filmovima, snima. I onda on je čeprko po partizanskoj arhivi i pronašao je ovaj tekst. Od reči do reči takav. Od reči do reči takav. Izvanredno. Da. I onda ga je meni ponudio, to beše neka priredba za armiju, u domu, i ja sam taj tekst kazao, imao sam mnogo uspeha, a ja sam taj tekst zavoleo što ga sada svuda igram. Nesreten čovjek sam ja. Od kako go najdov, ova grne so zlato, mira si nemam, misli me mačat, sonot mi se zede, site zla me napadna i ne čekam ništo drugo tuku da dojde neko i ponegu i da me sakole. Evo, to je bio dakle jedan kratki monolog iz Držićevog skupa. Da, skupa. Ste... To vam je draga predstava jer ste proslavili. Da, da. Ja sam proslavio svoj 50-godišnji jubilej sa tekstom Marina Držića, skup. To je bilo 73. godine
Igrao sam ga još i dalje. Dugo je bio kod nas na repertuaru. Negdje sam pročitao podatak da ste igrali u negdje 500 drama. Međutim, ipak je najvažnija vaša životna kazališna uloga Jerotije i sumnjivog lica Branislava Nušića. A s druge strane, što se tiče filmova, snimili ste oko 56 filmova, a najživotnija, vaša najdraža uloga je Mandana iz... S filma Misto. Tako je, i zato ste dobili nagradu Zlatne arene za sporednu ulogu. Volim Mandanu zato što on mi je donio široku popularnost kod publike, a isto tako što me odveo van naše granice. Ja sam sa Mandanom bio na festivalu u Edinburgu, bio sam u Čekoslovačkoj, bio sam Englesku, već sam kazao, i bio sam u Oslu. Taj slučaj koji se desio u Oslu neću nikad zaboraviti. Meni se dešavalo da posle projekcije filma na ulici kad idem, priđu deca za autograme, omladina, ali sutradan kad sam šetao ulicama, prišli su mi dve belokose starice sa štapovima. Jedva su koračali. I poznali su me i zamolili su me da još jednom kažem blagoslov deteta. A ja sam počeo na sred onog ploštada. Aj da mi bideš živo i zdravo, detule. Da porasneš golemo. Na lice belo i crveno kako tetovsko jabolko. Nasnaga vita Ela Pirinska. Grlo to, biser da ti roni. Glaso da ti bide kako nas slaveće. Slaveće naše ubavo. Jedan den koga će gledaš v golemo to sino nebo i slušaš slavej kako pe. Spomni si za nas. Spomni si ja četata vo koje si se rodilo. Ta četa anđelče se bori za tvoja ta sloboda. To ostaće večno u mojoj duši. Tu anegdotu svuda rado pričam. Ribolovac ste i kažu da ste neki puta znali uhvatiti, kako se to kaže, ovako velikog šarana, jel? Boli vas ruka koliko morate pokazivati? Da, ribari obično pokazuju ovako. Što sam uhvatio jednu, bila je, pa mu je malo ruka, nego ovolika je bila. Od pete do ramena. Nego kad razgovaram o ribolovu, pa da vas pitam ja, na plaži ima 10 tih kupača. Koji je od njih ribolovac? A svi su u kupačim kostimima? Svi su u kupačim kostimima. Ne znam kako bi se to moglo znati. E, onaj koji je ribolovac, plava mu je ruka pokazujući koliko je veliku ribu uvatio. Ali bio je jedan primjer da ste ulovili šarana od koliko? Od metar i pol, pa je onda kasnije... Nije to bio šaran. Nego? To je bio som. E, još ljepše. Priča o somu. Ja sam ga ulovio dole, kod Djevđelije. Onda su novine pisali o njemu. Naše novine su pisali Prličko je ulovio soma 20 kilograma. Beograd je pisao 30 kilograma je ulovio Petre Prličko soma. A vaš Zlatar iz Zagreba napisao je 35 kilograma ulovio Prličko ribu. I tako je moj som iz redakcije u redakciju rastu i postao veliki. Od 12,5 kila 35 kilograma. Ovo je rodna kuća Kočeracina. Da. Poznato je da ste vi bili u glumačkoj družini pri kraju rata u Narodno-oslobodilačkoj vojsci, u glumačkoj družini koja se zvala Kočaracin. Ali isto tako sam čuo da ste se vi u djetinjstvu družili sa Kočom Racinom i da ste zalazili u ovu kuću. Ja Kočaracina znam još i djetinjstva.
Jer i ja sam jedno vreme bio šegrt kod braće Levkovci, koji su isto bili grnčari. Pa smo ja i Kočoracin često išli na rupe za glinu i tako kao deca razgovarali. Od kako sam se ja otisnuo u široki svet kao putujući glumac, izgubili smo se. 40. godine u Skoplju bila je na repertoaru predstava jedna koja se igrala na makedonskom jeziku, to se zvala Milion mučenika. To dobrotom Velje Živojinovića, ta pjesa je išla na makedonskom jeziku i onda posle predstave te, posle te premijerne izvedbe, kad sam izlazio iz teatra, prišao mi je Koča Racin, plačući što je sa scene slušao svoj materin jezik i rekao mi je, imat ćemo mi jednog dana svoje makedonsko pozorište. Posle smo se sreli opet jednom, tako da je on odseo kod mene. To je bila Mokranjčeva ulica broj 29 u kući našeg Dimčeta Trajkovskog. U Skoplju. U Skoplju. I onda je došla policija i Koču Racina odvel, a mene su sproveli za svoje mesto rođenja Veles. Za vreme partizanije nisam ga video i tako žao mi je što on ne može da se raduje ovome čemu se mi svi radujemo. U partizane sam dobrovoljno stupio, prijavio sam se u selo Žegljani i onda je formirana komanda mesta broj 3 u Katlanovu, u Rudniku. Tamo sam bio dosta dugo. Mi smo tu i ostupali, tu su se baš Nemci povlačili i dolazili opet. I jednog dana je došao kurir jedan iz glavnog štaba i da se javim u selo Vranovci. Usput sam sreo moga druga, najstarijeg druga, Todora Nikolovskog, i on je dobio taj poziv i otišli smo prvo u Gornji Količani, a zatim u selo Vranovci. Tamo smo u jednoj seoskoj kući skupili se, tamo smo našli i Milčina, i počeli da razmišljamo i dođemo na ideju da spremimo komad Kako umire partizan, koji treba igrati u prvom oslobođenom gradu. A interesantno je reći i to da tamo smo našli nekoliko bugarskih glumaca koji su bežali i tako se našli u partizanima. Pošli s njima. To je bio neki Odžakov sa ženom, on je bio i direktor toga pozorišta, i bio neki Slavčo sa ženom. I onda su, to vredi kazati, oni su igrali u Kako umire partizan na makedonskom jeziku. Kad je bio pokret iz Vranovca, kad je pao Prilep, mi smo krenuli, ali u Prilepu nismo, jer je naređenje bilo da idemo dalje, i tako smo došli u Bitolj. I s vojnicima narodno-oslobodilačke vojske koračali su i članovi te glumačke družine Kočo Racin. Preko dana je Tempo govorio na Ploštadu, a uveče se digla zavesa u oslobođenom Skoplju. Na makedonski jezik u Bitolju. A u Bitolju još? To je bilo u Bitolju. Ona ista partizanska družina koja je davala predstave u Bitolju, posle pada Skoplja, došla je i od nje se je formirao naš prvi makedonski narodni teatar. Ivan Ivanovski napisao je knjigu Čarobnjak scene.
Slavko Janevski je rekao, maska mu je bila zemlja po kojoj je hodao, dekor je njegova velika ljubav, a kostimi razgoličenje da se pokaže iznutra. Jedan drugi pisac i bivši upravitelj makedonske drame u Skoplju, pokojni Jovan Boškovski. Petar Prlić, koji je glumac velikom individualnošću, glumac pune snage, kome još i dalje predstoje umjetnički napori i uspjesi. Kole Čašule, Petar Prlić, koji je naša najjača kazališna ličnost, biljeg našeg kazališnog i jezičnog područja, obećanje koje nikad nije iznevjereno. Pokojni kritičar Ivan Mazov, kaže se da je pravi glumac onaj koji zna pronaći ključ za svaki lik da se transformira u neku drugu ličnost, a da zatim opet ostane svoj. Publika ga prepoznaje, iako je on u svojim ulogama uvijek drugačiji. Mislim da je Petre Prličko baš takav. I na kraju Milan Bogdanović, jedan od naših najpoznatijih kazališnih kritičara i poznati teatrolog, gorostasni lik Petra Prlička ostaće u trajnoj uspomeni beogradske publike i kritike. Primijetili smo koliko ste popularni, a naročito u vašem rodnom mjestu, Titovom Velesu. Volu me svi. Ta publika mi daje snage, dovo, mirovanje moje, mirujem. Često moji vršnjaci, mojih godina, oni sede u parku sa štapom i čekaju onu pakosnicu da dođe da ih uzme. Onda ja dođem u park, potkinem jednu granu pa ih bijem. Mrš, idite, bižite se, šetajte se, prkosite godinama. Tako i ja, eto, čovjek koji je sagorevao u svemu, bio sam narodni poslanik, odbornik. Bio sam prvi predsjednik Saveza kulturno-prosvetnih društva Makedonije. Ja kad bi vam rekao šta sam sve bio, trebali nekoliko tabaka na pisaćoj mašini. Ja sam za sve to dobio svoje nagrade. To govori, eto ove govore moji trofeji, moje nagrade. Ja sam glumac, mislim da sam jedini glumac u Jugoslaviji koji je dobio toliko nagrada.